Novo druženje uz vaše omiljene estradne ličnosti može da počne. Ja sam Kristina Branković, a vi pogledajte šta smo to pripremili za danas. Željko Samardžić nastavlja svoj niz uspešnih koncerata. Ovoga puta družio se sa publikom u Nišu. U narednim minutima pogledajte deo atmosfere. Njegov prepoznatljiv vokal i emocija u glasu i ovoga puta su prisutne ostavili bez teksta. Naime, Željko Samardžić je u sklopu svoje turneje upriličio još jedno veče prepuno emocija i to u Nišu, gde je okupio sve generacije koje su neumorno od prve do poslednje pesme pevale na sav glas zajedno sa njim. Svoje impresije nakon koncerta nije krio ni sam Željko, koji je na svom zvaničnom profilu objavio video snimke sa ovog koncerta, koji dokazuju da je publika zajedno sa Željkom itekako uživala. Od srca i naravno veliki pozdrav za sve gledaoce DM Sat. Živjeli. Vesna Zmijanac je svojim nastupom otvorila veče narodne muzike u okviru manifestacije Dani porodice koju organizuje grad Beograd. Manifestacija Dani porodice privukla je ogroman broj posetilaca, a u okviru iste organizovan je i bogat muzički program. Pored brojnih izvođača veče narodne muzike otvorila je Vesna Zmijanac, koja je u svom prepoznatljivom maniru oduševila prisutne. Vesna je ređala brojne hitove od samog početka njene karijere pa sve do danas, kao što su Dođi što pre, Kraljica tuge, Svatovi, Sto života, Šta ostane kada padnu haljine i mnogi drugi. Nema sumnje da je beogradska publika uživala u Vesninim hitovima koje je pevala zajedno sa njom od prve do poslednje reči. Sutra od 20 časova očekuje vas moja koleginica Ivana Ilić-Labija u svojoj emisiji Lepša strana sveta.
Bilo je ovo sve od nas za danas, a ukoliko ste nešto propustili, tu su naši reprizni termini kao i YouTube kanal. Do gledanja, ostanite uz nas. Doviđenja.